Branko Čokorilo, Bojan Stajić, Bratislav Živković, Branislav Zlatanović, Petar Petrović, Darko Zlatković, Nenad Trivunac, Radovan Grujić. Ovo su imena rudara koji su stradali u rudniku Soko u Zoru 1. aprila 2022. Stradali su zbog naglog proboja metana. Ništa nije moglo da spreči nesreću, ništa nije ukazivalo. Imali su najbolju opremu. Ovo su odmah posle nesreće tvrdili rukovodioci rudnika. Uslovi su katastrofalni. Nula, nula, nula. Jedna je od prvih reakcija rudara. Rudari tvrde da je i u danima pre nesreće bio povišen nivo metana i da je nesreća mogla da se spreči. Isto može da se zaključi na osnovu izveštaja Republičke rudarske inspektorke koja je nekoliko sati nakon nesreće obišla lokaciju. Nivo metana bio je iznad prihvatljive granice čak 7 minuta i 20 sekundi pre smrtonosnog proboja. To znači da su oni koji su nadležni mogli i morali da narede izlazak rudara iz jame. Rudnik mrkog uglja Soko jedan je od 9 rudnika podzemne eksploatacije. Postoji u okviru javnog preduzeća Resavica. Na ulazu u jamu rudnika Soko stoji natpis opasnost metan. I jeste opasnost jer označava metansku jamu. Nečujen, bezbojan, bez mirisa i ukusa, metan je u velikom procentu smrtonosan. Dovoljen je samo jedan udah. U zoru 1. aprila u 4 sata 9 minuta 50 sekundi metan potiskuje vazduh u jami rudnika Soko. Od drami koja se tog jutra dešavala pod zemljom svedoči audio snimak komunikacije rudara koji se tada nalazi u jami sa predstavnicom dispečerske službe. Neće da se uključi. Ali ovo je tam, evo gore iznad, iznad traha, staje se 40%. Pa znam, ne može ni ventilator da se uključi. Veliki ventilatori u jami ispod zemlje znače život. Nagli proboj metana desio se kod prve od 3 otkopne komore, u jednoj od mreže jama rudnika Soko. Stradali su oni koji su bili najbliže. Milan Savić, inženjer koji je tog dana bio raspoređen baš u toj jami kako bi sprovodio mere bezbednosti, jedan je od preživelih. U trenutku proboja metana nalazio se u delu za provetravanje, preko puta uređaja koji meri metan u svakom trenutku. Njegovo objašnjenje šta se desilo sastavni je deo izveštaja rudarske inspektorke Zorice Vukadinović, koja je odmah posle nesreće obišla jamu. U izveštaju inspektorka prepričava pisani iskaz Milana Savića, u kojem između ostalog navodi da ništa nije ukazivalo da će doći do proboja metana, da nije bilo metana preko dozvoljenih vrednosti. Međutim, iz pisanog iskaza Milana Savića, koji inspektorka prepričava, jasno je da je brzo usledila panika ispod zemlje. U jednom trenutku Đuro Pupovac je rekao, bežimo, i svi prisutni su krenuli da ustaju. Radnici sa otkopa i nadzornik smene su užurbano napustili otkop, a odmah iza njih i Milan Savić je napustio otkopni hodnik. Nakon nekoliko sekundi, podigla se ogromna prašina, toliko gusta da se nije videla svetlost lampi. Pre dizanja prašine osetilo se strujanje vazduha u leđa. Milan Savić gubi svest. Kad se osvestio, proverava ostale kolege. Teško i bolno je udahnuo, a oko njega je sve bilo čisto i pregledno. Više uopšte nije bilo prašine. Preko Milanovih nogu ležao je neko od radnika. Kada je Milan Savić pogledao oko sebe, video je dosta radnika koji leže. Panično je krenuo svakog od njih da trese i drma. Znakove života davali su Fale i Đuka. Fale je ležao u grabuljaru, licem okrenutim na dole. Izvukao mu je glavu i okrenuo na bok, da se ne uguši. Zatim je prešao kod Đuke, okrenuo ga i dozivao. Video je da je živ. Proverio je puls ostalim radnicima. Nisu davali nikakve znake života. Kreće izvlačenje povređenih i stradalih rudara.
Iz dela audio snimka koji je objavljen, može se zaključiti da su rudari očekivali da im pomoć brže stigne. E, Miloci, si lazi bre neku jamu, više nemamo dušu. Si lazi, si lazi, krenuli su. Kad si lazi? Kad si iznesemo napolje, kad? Ne možemo sami da izvučemo sve bre. Kako ti je sramota bre? Dispečerka potom poziva i nadređene. Tada je već bio kraj za 8 rudara, od njih ukupno 67 u trećoj smeni. 20 rudara je povređeno. Iz jame su ih na površinu izvlačili trakama predviđenim za transport uglja. Izvlačenje je potrajalo. Napolju su već čekali članovi porodica. 20 rudara povređeno je u nesreći u rudniku Soko 2022. Neki od njih i danas imaju posledice. Među povređenima bio je i Saša Dimitrijević. Voleo je posao rudara, ništa mu nije bilo teško. Posle onoga što je preživeo, kaže da nikad više neće silaziti u jamu. Sat vremena vožnje do rudnika radničkim autobusom, spuštanje u jamu liftom, pešačenje od oko kilometar ispod površine zemlje do mesta otkopa. Tako izgleda radni dan Saše Dimitrijevića. 31. marta 2022. za njega je bio uobičajen radni dan u trećoj smeni, od 11 uveče do 7 ujutru narednog dana. Bio je nešto dalje od otkopa u kojem je došlo do smrtonosnog proboja metana, dovoljno blizu da je izgubio svest. Izboj metana je bio i on, kako je to bilo, ja sam samo pao u sipku, za metar i po visine. I tako sam pao dole. I kaže, oni mi, drugari mi kažu, kaže, ti si zagrlio rabalicu kao Boško Buh bombu. Tako kako sam pao, tako sam prebacio ruku. I dole mi je glava bila u ugalj. I odatle se više ničeg ne sećam. Za stradale kolege čuje tek kad se probudio u bolnici. Neke od preživelih kolega su mu prepričavale šta se dešavalo u kritičnim momentima u jami. Jeste čuli kad taj trenutak kad jedan od rudara izgovara bežite, metan? Nisam čuo, ali je ovaj Boris je rekao. Kaže, on je bio s ovima u sipku i kaže, bežite ljudi, metan osetio ladan vazduh. Do trenutka izbijanja niko ne reaguje. Saša Dimitrijević kaže da se u jamu više ne vraća, ali je ostao da radi u Resavici na drugim poslovima. Jama gde se desila nesreća još nije ni počela da radi. Čekaju se dozvole nadležnog ministarstva. To ne bi trebalo da se desi dok sve nadležne institucije ne daju jasne odgovore. Za mnoge meštane ovog kraja važno je da se to desi što pre, jer im uprkos onome što se desilo i opasnostima, od tog rudnika zavisi egzistencija. Nije bilo vremena da se reaguje. Bila je prva pretpostavka nadležnih institucija. Međutim, na osnovu izveštaja rudarske inspektorke, ispostavit će se da je ipak bilo vremena. Malo, ali je bilo. U 4 sata, 2 minuta, 30 sekundi, nivo metana prelazi granicu od 1,5%. Već tada, po propisima, mora da se reaguje. Metan je dostigao smrtonosni nivo u 4 sata, 9 minuta i 50 sekundi. 7 minuta i 20 sekundi. Toliko je vremena bilo da se rudari spasu. Da li je i ko napravio propust u tim ključnim minutima? Zvanično nije utvrđeno. Rudarska inspektorka Zorica Vukadinović u jamu je sišla u 9 sati ujutru. Smrtonosni nivo metana već se povukao. Izveštaj je završila za 27 dana. U njemu je na različitim mestima nekoliko činjenica koje, kada se ukrste, ukazuju na to da je došlo do propusta u kritičnim momentima. Dispečerka u 4 sata, 2 minuta i 30 sekundi obaveštava sve u jami da je koncentracija metana 1,54%. Dalje se navodi da je prema pravilniku o tehničkim normativima za podzemnu eksploataciju uglja maksimalna dozvoljena koncentracija metana na radilištu 1,5%. Potom se navodi da se sa velikom pouzdanošću može usvojiti vreme 4 sata 9 minuta 50 sekundi kada je metan dostigao koncentraciju od čak 93%. Prema podacima iz izveštaja inspektorke može se zaključiti da je čak 7 minuta i 20 sekundi pre smrtonosnog proboja metan neko vreme bio iznad dozvoljene granice.
Direktor Rudarskog instituta u razgovoru za emisiju Slučaj naglašava da je nezahvalno zaključivati šta se sve dešavalo i prepušta to pravosudnim institucijama. Međutim, oko poštovanja pravila nema dilemu. Plan odbrane i spasavanja u slučaju izboja metana koji oni imaju, tačno se zna koja je uloga dispečera. Znači, kad se pojave povećane koncentracije, onda se moraju ljudi upozoriti, obavestiti, narediti i preko tog razglasa, odnosno odlučenja, naravno, ko će to čuti, na koji način, gde se šta sve dešava i da se stave samo spasioci. Samo spasioci su posebni uređaji koji se stavljaju jer se tako obezbeđuje disanje za 40-ak minuta. Dejan Barjaktarović je svojevremeno pripremao geološki elaborat za rudnik Soko i silazio je u te jame. Ni on nema dileme šta se radi u situacijama povišenog metana. Samo spasioci, pa povlačenje iz jame. Trebalo je povući radnike na viši horizont ili ih izvući iz jame. Ali neko je tu zatajio, neko nije uradio. Rudari niti su stavili samospasioce, niti su se na vreme sklonili u svežu vetrenu zonu. Da li je bilo dovoljno vremena i da li je i ko zakazao u ključnoj komandi, utvrdit će nadležne institucije. Plan odbrane i spasavanja rudnika Soko predviđa da instrukcije rudarima u takvim trenucima daje dispečer, koji ima ceo pregled situacije i u svakom momentu prati nivo metana u jami. Postupanje detaljnije uređuje tehničko uputstvo za rad dispečera. Ispostavilo se, međutim, prema analizi insajdera, da ovaj interni dokument rudnika Soko iz 2015. Nije usklađen sa pravno višim dokumentom, pravilnikom o tehničkim normativima za podzemnu eksploataciju uglja, koji se nije menjao od 1990. Dok u pravilniku na koji se poziva rudarska inspektorka jasno stoji da rad ljudi i opreme nije dozvoljen kada koncentracija metana pređe 1,5%, u tehničkom uputstvu za dispečera ta granica je fleksibilnija. O svakom povećanju koncentracije metana preko 1,5% dispečer obaveštava sve zaposlene na radilištu, a preko 2% vrši povlačenje svih zaposlenih u svežu vazdušnu struju. Kolike su te koncentracije, ja stvarno nisam to, više sam, pošto je bilo različitih informacija i izvešta i svega, opet je pitanje šta to znači povećana koncentracija. Nisam... Ali sad ste me zbunili. Da. Gde piše dva... Ja sam videla pravilnik, a tako kaže i rudarska ljudi, inspektorka. Dobro, mi se hvatamo za to. Znači, 1,5% se ljudstvo prekida rad na 1,5% i to je kraj. Preko 2% se vrši evakuacija i prekida se kompletno sve aktivnosti u jami. Da kažem. Sve, tako je. Znači, na 1,5% se sklanjaju ljudi, na 2% i mašine. I mašine se isključuju se struja i prestaje se sa radom. Da li se upravo u ovih 7 minuta desio ključni propust? Institucije nemaju odgovor, dok rudarska inspektorka u izveštaju ne ističe značaj dešavanja u kritičnih 7 minuta. Ta činjenica je međutim istaknuta u krivičnoj prijavi koju je protiv 14 osoba, uključujući rukovodstvo rudnika, podiglo tadašnje ministarstvo rudarstva i energetike. Pazi metan. Natpis je na ulazu u okno do lavirinta jame rudnika Soko. Neki idu i do pola kilometara ispod zemlje. Rudnik Soko je metanska jama, odnosno radi u metanskom režimu. To znači da je visoko rizičan, da mora da se radi po posebnim i strogim propisima. Iz svega što se desilo, može se zaključiti da je oprez popustio. Nakon nesreće, rukovodstvo rudnika tvrdi da su se mere bezbednosti maksimalno poštovale i da je oprema bila najsavremenija. Jedan broj rudara iznosi, međutim, dijametralno suprotnu tvrdnju. Kažu da su danima strahovali od naglog proboja metana, da su upozoravali, ali da je rukovodstvo ignorisalo njihova upozorenja. Bez boje i mirisa, metan je samozapaljiv gas koji lako može da dovede do eksplozije. Može i nečujno, bez ikakve najave, da potisne kiseonik. To se desilo 1. aprila 2022. U prvim reagovanjima nakon nesreće, predstavnici rukovodstva Resavice i rudnika Soko tvrdili su da nikakav bezbednosni propust nije napravljen. Mere bezbednosti koje preduzimamo u rudniku su na najvišem nivou, ali ovaj put se desilo naglo izdvajanje metana gdje jednostavno ni monitoring koji smo imali, ni oprema koju smo imali nisu pomogli. Dijametralno suprotne tvrdnje iznosili su radnici.
Ja sam već godinu i pol dana napolj, možda i dve, ali uslovi u jamu su katastrofalni, znači nula, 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 nula. Rudari sa kojima smo razgovarali kažu da su opremu za rad često morali sami da obezbede. Obično nemamo ni repromaterijal, ni ništa. Niti imamo burge kako treba, nemaju krune za bušenje, za sve se snalaziš. Dok se rudari snalaze za osnovni materijal, rudnik Soko, uprkos dugogodišnjem zanemarivanju i urušavanju, jeste opremljen najsavremenijim sistemom praćenja gasova u jami. Problem je, međutim, što su oni danima ranije pokazivali povremeno povećane vrednosti metana, ali su rudari, po svemu sudeći, nastavljali da rade. Srđan Colarić, predsednik je Sindikata rudara Srbije i vođa smene u rudniku Soko. Colarić je, pet dana pre tragičnog događaja, samoinicijativno izveo celu svoju smenu iz jame. Znači, ja sam celu moju smenu rekom da uzmem stvari, izveo sam ih napolje. Znači, to sam prijavio bio i mom smenu vođe, odnosno upravniku. I on je na sastanku to rekao i taj inženjer, mislim da je jedan od krivljenih sada, mu rekao, pa to je normalno. Tako, to je sleganje tla, to je normalno. Znači, ali nije normalno da šaljete ljudi na radilište gde kad je napunjen eksploziv. I metan 2%. Da. A jeste imali neke posledice zbog toga što ste izveli ljude iz jame? Ne, nisam. Nisam. Iz krivične prijave Ministarstva rudarstva i energetike može se zaključiti da je bilo slučajeva u danima pre nesreće kada su rudari nastavljali da rade uprkos tome što je metan prelazio dozvoljenu granicu, što je dovelo do toga da se pravila ignorišu i u noći nesreće. Imajući u vidu da se izveštaj o ventilaciji za drugu polovinu marta 2022. godine odnosi na period neposredno pre rudarske nesreće, te da je bilo pojava metana iznad dozvoljene granice od 1,5%, kao da je bilo zastoja u proizvodnji zbog prekida, u napajanju električnom energijom u trajanju od 22 časa i 24 minuta i da nema podataka da su radnici u takvim slučajevima prekidali rad i napuštali radilište odlazeći u bezbednu zonu, postoji osnovana sumnja da ovde prijavljeni nisu preduzeli mere radi doslednog sprovođenja propisa i tehničkih pravila. Krivičnom prijavom Ministarstva rudarstva i energetike obuhvaćeno je ukupno 14 osoba, uključujući pojedine rukovodioce javnog preduzeća Resavica i rudnika Soko. Iskopavanje uglja iz mreže jama na dubini do pola kilometra ispod zemlje odgovorna i komplikovana nauka. Meri se u milimetar, jer svako odstupanje može biti fatalno. Uprkos tome, iz izveštaja rudarske inspektorke može da se zaključi da je bez neophodnog odobrenja izmenjen projekat iskopavanja uglja u jami rudnika Soko, baš u delu gde se nesreća dogodila. Da li je baš to doprinelo da dođe do nesreće u kojoj je poginulo 8 rudara? Trebalo bi da utvrde nadležne institucije. Međutim, samo na osnovu dostupnih informacija već sada je jasno da se olako krše i zaobilaze procedure i pravila u jednom od najrizičnijih poslova na svetu. Jama gde se desila nesreća bila je nova. U postojećoj jami ugalj je već bio na izmaku. Otvaranje nove jame zahteva komplikovanu proceduru. Tehnički projekat iskopavanja jame u kojoj su stradali rudari uradio je Ugalj Projekt, preduzeće koje posluje u sastavu javnog preduzeća Resavica, a tehničku kontrolu je potom radilo privatno preduzeće Terra Golden Co. Po završetku redovne procedure, tehnički rukovodilac rudnika Soko podnosi zahtev izvršnom direktoru za tehničke poslove Resavice za izmenu već odobrenog projekta. Odobreni projekat podrazumevao je da se prilikom iskopavanja primeni nova češka metoda uz metodu koja je i do tada korišćena, komorno-stubnu. Izmenom je češka metoda izbačena. To nije jedina promena. Projekat koji je prošao tehničku kontrolu predviđa 4 ventilacione veze. Zahtev za promenu postojećeg projekta je značio jedan otkop više i istovremeno jednu manje ventilacionu vezu. Prema analizi dostupne dokumentacije, odgovorni u rudniku Soko i javnom preduzeću Resavica, projekat su menjali samoinicijativno, odnosno za to nisu tražili niti dobili odobrenje kuće koja je radila tehnički projekat. Osim toga, izmene nisu prošle tehničku kontrolu. Ovo je jedna od nezakonitosti koju je u svom izveštaju konstatovala rudarska inspektorka.
Ujedno, ovo je i jedan od mogućih propusta. Tek nakon stradanja 8 rudara, iz izveštaja rudarske inspektorke i javnost, ali i sami rudari, saznaju da rudnik nije imao dozvole i odobrenja za kopanje uglja u toj jami. Veštaci rudarske struke tvrde da je u ovom slučaju dozvola bila samo formalnost, odnosno da nije dobijena jer Resavica nije redovno uplaćivala rudnu rentu. Rudarska inspektorka, međutim, u svom izveštaju baš nedostatak dozvole ističe kao jedan od ključnih propusta. Rudnik Soko praktično je radio bez dozvole. Iz izveštaja rudarske inspektorke vidi se da je ministarstvo 2019. odbilo da izda rešenje o odobrenju za glavni rudarski projekat zbog neizmirenih dugovanja za rudnu rentu, porez državi za kopanje ruda. Ne vidi se međutim zbog čega je dopunski rudarski projekat, za koji je odobrenje izdato 2010. oročen na 2013. godinu. Uprkos nevažećim dokumentima, preduzeće Ugalj projekt, koje je radilo tehnički projekat, konstatuje da rudnik Soko ima sva potrebna odobrenja. Krivičnom prijavom Ministarstva rudarstva i energetike obuhvaćeni su i odgovorni u preduzećima Ugalj projekt i Terra Gold, firma koja je radila tehničku kontrolu. Rudarska inspektorka u izveštaju konstatuje da je investiciono-tehnička dokumentacija morala biti usklađena sa zakonom. Iz Ugalj projekta i firme Terra Gold nisu nam obezbedili sagovornika uz objašnjenje da ne mogu da izlaze u javnost dok traje postupak. Tvrde da su radili sve u skladu sa propisima i da nisu bili dužni da znaju da je dopunski projekat istekao, a glavni odbijen. Zakoni su predvideli da o bezbednosti radnika brine ceo niz institucija. Ne samo direktori i projektanti, nadzornici, dispečeri, već i nadležne inspekcije i ministarstvo. Tako su i rudarska inspekcija i resorno ministarstvo i pre nesreće morali znati da ne postoje sve dozvole za rad u jami. Prema zvaničnoj dokumentaciji, ministarstvo je odbilo da izda dozvolu za rad. Veštaci navode da je Resavica odbijena za dozvolu isključivo zbog neplaćanja rudne rente. Međutim, i pored odbijanja, Resavica isto ministarstvu godinu dana kasnije prijavljuje početak radova na projektu otvaranja rudarske jame u kojoj se i dogodila nesreća. Ministarstvo ne reaguje. Istovremeno, nadležna inspekcija ne odlazi na teren da zabrani početak radova, jer rudnik nema dozvolu. Rukovodstvo rudnika, po svemu sudeći, ćutanje shvata kao odobrenje za početak radova, iako znaju da im je samo godinu dana ranije odbijena dozvola za rad rudnika. Tek kada se dogodila nesreća, baš u toj jami, usledila je i zvanična konstatacija da rudnik nije imao dozvole za rad. Niko do danas nije utvrdio da li je baš taj propust doveo do nesreće. Dve godine nakon što je ministarstvo odbilo da odobri glavni rudarski projekat, 6 godina nakon isteka odobrenja za dopunski projekat, rudnik o početku radova obaveštava ministarstvo. O radovima je obaveštena i rudarska inspekcija. To u svom izveštaju nakon nesreće konstatuje i rudarska inspektorka. Ne samo što su bili obavešteni, već bi rudarski inspektor trebalo da sprovodi redovne i vanredne kontrole rada svih rudnika. Redovne kontrole u rudniku kao što je Soko zbog stepena rizika predviđene su 2 puta godišnje. Da su obavljali svoju dužnost, da ih je bilo u dovoljnom broju, neko bi ukazao na ovo. Ali to je prebacivanje odgovornosti. Ja vam dam da radite prećutno, ali zvanično vam nisam dao i onda perem ruke od vas. A mislite da, jel postoji mogućnost da nisu znali da je to bio previd u ministarstvu ili inspekciji? Malo vjerovatno da je bio previd. Nemoguće da ti inspektori, ja ih većinu znam, geološke znam sve, nemoguće da je bio previd. Problem je međutim što u Srbiji nema dovoljno inspektora za sve veći broj rudnika. Nakon nesreće, rudarska inspektorka nalaže da se uradi dopunski rudarski projekat pogonske sigurnosti i kolektivne zaštite radnika. To je jedan od uslova da rudnik ponovo počne da radi, a zadatak je proveren Rudarskom institutu u Beogradu. Direktor instituta za slučaj kaže da njihov zaključak ukratko glasi: postoji savremena oprema, ali je obuka za njeno korišćenje samo teoretska. Prosto je nametnulo isto neku meru da se mora malo više posvetiti pažnje samom treningu tih rudara. Znači, prosto korišćenje samo spasica u tim situacijama kada on treba da vam sačuva život, sačuva glavu, mora da bude rutinski deo stvari.
Ovakav zaključak u razgovoru za slučaj potvrđuje i Srđan Colarić, vođa smene u rudniku Soko. Pa to je kutija, imate raznih veličina. Sad ove neke što ima, oni su baš teški, do 2,5 kg su teški. I vi to sve vreme nosite na pojasu, pored lampe. Jeste imali vi ikad priliku da ga stavite, da ga koristite? Ne, to je samo u teoriji objašnjava se kako se koristi. To vam je nešto samo donesu, pokaženo, znači potpiši ovde da si obučen s time da radiš i to ti je. Ja sam im baš rekao jednom HTZ-cu, to je isto recimo kao pilot aviona, naučite ga da vozi avion i kad završi sa obukom, vi mu date padobran, izvolite upustvo, popiše i samo povuče ti ako nešto bude. Znači, niko u praksi ga nije upotrebio. I uglavnom smo sad imali samo povrede zbog njega, a nam nije nešto pomoglo. Jer obično kad padnete sa skijera, ali padnete na njega, obavezno doma dođe do povrede kičme jer vas prelomi bukvalno na pola. Smeta vam da se provlačite, da nosite, zakači se za kablove, za creva. Ne možete da radite sa njim. Potpis da je rudar prošao obuku za rukovanje samospasiocem, po svemu sudeći, ne znači da sa specijalnim aparatom zna i da rukuje. A to je jedan u nizu propusta. Postoje dva zvanična izveštaja o rudarskoj nesreći u Resavici. Jedan koji je napisala rudarska inspektorka i u kojem se navode propusti. I drugi, potpuno suprotan izveštaj da propusta nije bilo, koji su sačinili veštaci rudarske struke na zahtev tužioca. Taj izveštaj konstatuje da se nesreća teško mogla predvideti, izbeći ili otkloniti i da se može pripisati višoj sili. Ipak, mnoga pitanja ostala su bez odgovora. Na osnovu izveštaja rudarske inspektorke, Ministarstvo rudarstva i energetike podnelo je krivičnu prijavu protiv nadležnih u rudniku i javnom preduzeću Resavica, u čijem je sastavu i Soko. Kako se navodi u prijavi, nisu poštovali pravila, čime bi i nesreća bila sprečena. U izveštaju veštaka, sa druge strane, stoji sledeće. Komisija veštaka je nakon pregleda tehničke dokumentacije, analize rekonstrukcije hronologije događaja, kao i sagledavanja preduzetih mera, donela zaključak da se nastali događaji teško mogu predvideti, izbeći ili otkloniti i da se može pripisati višoj sili. Kada je reč o izmeni projekta, veštaci navode da za novu metodu nije bilo finansijskih sredstava, dok su iz rudnika navodili da ministarstvo nije odobrilo metodu. Nakon davanja saglasnosti nije vršena tehnička kontrola, jer za manja odstupanja u projektnim rešenjima prema zakonu o rudarstvu i geološkim istraživanjima nije predviđena tehnička kontrola. Veštaci odbacuju i druge primedbe rudarske inspektorke, uključujući one koji se odnose na to što rudnik Soko nije imao važeća rešenja za rad. Rešenja jesu istekla, ali rudnik je prijavio radove, a ministarstvo nije reagovalo. Niti su rešenja uticala na samu nesreću, zaključuju veštaci. Izveštaj otkriva i nekoliko neobičnih detalja. Tako, po svemu sudeći, nemaju svi iste podatke o trenutku smrti. Tužilac navodi vreme 4 sata i 7 minuta. Inspektorka navodi da se pouzdano može usvojiti vreme 4 sata, 9 minuta i 50 sekundi kada je nivo bio smrtonosan na sabirnom detektoru za radilište. Veštaci kao kritično navode vreme 4 sata, 9 minuta, 20 sekundi. U dopunskom izveštaju veštaci jasno konstatuju da je dispečer postupio u skladu sa tehničkim uputstvom rudnika Soko za rad dispečera. Konstatuju da se prema tom tehničkom uputstvu povlačenje zaposlenih vrši kada je metan 2%. Ne osvrću se na to što ovaj interni dokument rudnika nije u skladu sa državnim pravilnikom koji kaže da rad ljudi i opreme nije dozvoljen kada metan pređe 1,50%. I veštaci i inspektorka dolaze do istog zaključka, da su svi rudari imali samo spasioce, posebne uređaje sa oko 40 minuta rezerve kiseonika. Niko ne objašnjava zašto ih nisu upotrebili. Nema dovoljno elemenata za pokretanje postupka za krivičnu odgovornost. Ovakav zaključak lokalno javno tužilaštvo u Aleksincu donosi dva puta. Prvi put tužilaštvo odlučuje po službenoj dužnosti. Drugi put odbacuju krivičnu prijavu koju je protiv 14 rukovodilaca javnog preduzeća Resavica, rudnika Soko i projektanata podnelo Ministarstvo rudarstva i energetike na čelu sa Zoranom Mihajlović. Na njeno mesto ubrzo dolazi Dubravka Đedović. Ministarstvo koje ona predvodi ne žali se na odluku o odbačaju krivične prijave.
Jutro nakon nesreće, Janko Dinić, zamenik osnovnog javnog tužioca u Aleksincu, zajedno sa policijskim službenicima i rudarskom inspektorkom, vrši uviđaj. Rudarska inspektorka završava svoj izveštaj već 27. aprila i odmah ga dostavlja ovom tužilaštvu. Skoro 4 meseca nakon nesreće, doneli su sledeću odluku. Osnovno javno tužilaštvo u Aleksincu dana 26.7.2022. godine donelo je odluku da nema osnova za pokretanje krivičnog postupka protiv bilo kog lica, jer u radnjama bilo kog lica nisu ostvarena obeležja nekog od krivičnih dela za koje se goni po službenoj dužnosti. Zbog ovakve odluke porodice stradalih zahtevaju preispitivanje. Reagovalo je i tadašnje Ministarstvo rudarstva i energetike u okviru koje gradi i rudarska inspekcija. Ministarstvo 6. avgusta 2022. objavljuje izveštaj rudarske inspektorke Zorice Vukadinović. Izveštaj je predstavljen kao osnov za krivičnu prijavu koju protiv rukovodilaca rudnika i Resavice podnose 13. avgusta Višem javnom tužilaštvu u Nišu, koje je nadređeno onom u Aleksincu. O svemu obaveštavaju i Republičko tužilaštvo, kojem takođe predaju krivičnu prijavu kako bi bili obavešteni i kako bi mogli da prate ceo postupak. U oktobru se Više javno tužilaštvo u Nišu proglasilo nenadležnim i krivičnu prijavu prosleđuje Osnovnom javnom tužilaštvu u Aleksincu. Tužilaštvo u Aleksincu u januaru 2023. ponovo donosi istu odluku. Na odluku tužilaštva u Aleksincu da nema osnova za krivični postupak, žalio se samo pravni zastupnik porodica stradalih rudara. Žalba je usvojena i lokalno tužilaštvo sada treći put odlučuje o tome da li ima elemenata za optužnicu, odnosno da li je neko krivično odgovoran za stradanje 8 rudara. Novinari Insajdera došli su do odluke Višeg javnog tužilaštva. Na osnovu tih navoda, zaključak je da je Osnovno tužilaštvo u Aleksincu mnogo toga propustilo da uradi. Izdaje se obavezno uputstvo obrađivaču predmeta Osnovnog javnog tužilaštva u Aleksincu da se izvrše provere i pribave dokazi o tome ko su tačno lica koja su oštećena i da se ista ispitaju. Da se ispita inspektor Zorica Vukadinović, da se ispita predstavnik komisije koja je sačinila nalaz i mišljenje o rudarsko-geološkom veštačenju od 19.5.2022. godine, da se ispitaju kao svedoci radnici u rudniku Soko, Milan Nikolić i Ivan Miljković, kao i da se ponovo ispita kao svedok Emina Milovanović-Stamenković. Advokat Bratislav Stojanović očekuje da će ovog puta, u trećem pokušaju, ipak odlučiti da ima elemenata za optužnicu. Čisto sumnjam da će ponovo biti odbačena krivična prijava, jer je stvarno faktičko stanje takvo da su utvrđene niz nepravilnosti u hijerarhijskoj lestvici, u samom postupanju pri radu u trećoj smeni, i da je vezano prvenstveno za ljudski faktor. Uveren je da ima dovoljno dokaza za to da je postojao problem sa metanom i u danima pre nesreće i da su nadležni to ignorisali jer je, kako ocenjuje, bilo važnije iskopati ugalj. Po njemu postoje jasni dokazi i za to da su nadležni u rudniku u noći nesreće ignorisali očigledne znakove da postoji problem sa metanom. Kritične noći, 4 puta je nestajala struja, inženjer dežurni nije reagovao, već je dat nalog dispečeru da uključi struju koja je nestala, da se nastavi eksploatacija, a pošto dežurni električar nije uspeo automatski da uključi struju, dobio je nalog da manuelnim, odnosno ručnim putem, siđe, odnosno da ode do trafostanice koja je bila na površini rudnika i uključi struju. Ukoliko tužilaštvo i ovoga puta odbaci prijavu, advokat porodica poginulih rudara sprema se da podnese novu krivičnu prijavu. Spremni su, kaže, i da angažuju druge veštake rudarske struke. Paralelno je tražio da se o celom slučaju formira i anketni odbor u Skupštini Srbije. Odgovor za sada nije dobio. Osnovno tužilaštvo odbilo je da nam po zakonu o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja dostavi službene beleške, odnosno obrazloženje, na osnovu čega su 2 puta zaključili da nema osnova za pokretanje postupka po službenoj dužnosti.
Pored krivične prijeve koja predviđa odlazak u zatvor ako se utvrdi krivica, o čemu jedno te isto tužilaštvo odlučuje treći put, podignuta je optužnica za privredni prestup koja predviđa samo novčane kazne. Optužnica je podignuta po prijavi za privredni prestup koju je takođe podnelo Ministarstvo rudarstva i energetike i to zbog toga što je rudnik radio bez neophodnih dozvola. Advokat veruje da bi osuđujuća presuda u ovom slučaju mogla da doprinese i utvrđivanju krivične odgovornosti za nesreću. Rudnik je radio bez važećih dozvola. To je, kako je objavio CINS, bilo dovoljno da osnovno tužilaštvo iz Niša podigne optužnicu za privredni prestup i to protiv javnog preduzeća Resavica, njenog sadašnjeg VD direktora Saše Spasića i nekadašnjeg VD direktora Marka Vukovića. Za ovo delo su zaprećene samo novčane kazne, i to od 1,5 milion do 3 miliona dinara za javno preduzeće, a po 200.000 za rukovodioce preduzeća. Iako su kazne simbolične, imajući u vidu šta se sve desilo u rudniku, pravni zastupnik porodica stradalih rudara smatra da će ishod u ovom postupku biti važan i za eventualni krivični postupak o čijem se pokretanju još odlučuje. Pozdravljam podizanje privrednog prestupa, optužnog predloga za privredni prestup i smatram da je to u stvari vetar u leđa svim porodicama smrtno stradalih rudara koje sada opravdano mogu da očekuju iniciranje završnog prikupljanja dokaza što ja kontrolišem i ažuriram u radu sa tužiocem. Postupak za privredni prestup je u toku i optuženima se sudi zbog toga što je rudnik radio bez važećih dozvola. Međutim, do danas nema postupka kojim bi bilo utvrđeno da li je baš ta činjenica doprinela i tome da se dogodi nesreća u rudniku koji je radio bez dozvole. Pojedini rudari tvrdili su da propusti u radu rudnika postoje, jer je upravi bilo najvažnije da se iskopa što više uglja. Na to može da ukaže i deo iz izveštaja rudarske inspektorke. Na osnovu svega toga ostaje i pitanje bez odgovora. Da li je trka za rekordima dovela do pada discipline, manje opreznosti i samim tim ugrožavanja rudara? Kasnilo se sa otvaranjem novih jama. U postojećim je ostalo uglja za samo 10 meseci kada su se odlučili da otvore novu jamu, uprkos tome što nisu imali kompletiranu dokumentaciju. To je jasno iz izveštaja rudarske inspektorke. S obzirom da su rudarski radovi na otvaranju istočnog polja kasnili najmanje 2 godine, a rezerve uglja za eksploataciju u bloku B4 su za 10 meseci, nakon čega bi došlo do prekida eksploatacije, nadzirani subjekat se odlučio za izradu tehničkog rudarskog projekta probnog otkopavanja dela ležišta uglja istočno polje jame Soko, Soko Banja. Javno preduzeće Resavica, iako nema velike količine, ali kvalitetan ugalj iz svojih 9 rudnika podzemne eksploatacije prodaje pre svega državnom preduzeću Energetika iz Kragujevca za proizvodnju i snabdevanje toplotnom energijom. Saša Dimitrijević u razgovoru za slučaj kaže da su rudari upozoravali da bi moglo doći do problema, ali su nadležni to ignorisali. Bila je važna norma. Ma kako nisu, pa imali su oni, upravnik je imao i naš i njihov ovaj upravnik jame i koji je bio dežuran ovaj Milanče. Da su oni sad znali, jer ono to naredba je da ti mora da ideš u jamu. Narede ti moraš da ideš da odradeš posao. Ali ko je upozoravao da postoji problem? Pa kopači. Ovaj Milan tu iz Deligrad što je bio i on je odmah posle toga, posle nesreće, dao otkaz i ne radi više u jamu. Oni su u drugu, mi smo u treću bili. I oni naglašavali to, ali međutim to nama niko ništa nije pričao, niti rekao. Samo ne rasporedili deko šta radi i to je to. A vama su kasnije rekli ti vaše kolege, da. Rudari, da su oni upozoravali jeste, da je na problem? Da. Podzemna eksploatacija rudnika Soko sada ne radi i nema naznaka da bi mogla uskoro ponovo da bude otvorena. I kada se otvori, pitanje je koliko će rudara biti ponovo spremno da siđe u tu istu jamu. Stradanje osmorice rudara u zoru 1. aprila 2022. nije bila prva nesreća u rudniku Soko. Zajedničko im je to da ni one prethodne nisu nikad do kraja rasvetljene.
Najtragičnija po broju stradalih bila je 1998. godine kada je poginulo 29 rudara. Dragoljub Zlatanović, rudar koji je ovu tragediju preživeo, ne zna da li će preživeti onu od prošle godine. U njoj mu je stradao sin. U razgovoru za slučaj kaže da se nesreće dešavaju, ali da su najveća tragedija one koje su mogle biti sprečene. Dragoljub Zlatanović preživeo je nekoliko nesreća. Bio je rudar u Aleksinačkom rudniku kada je 1989. poginuo čak 91 rudar. Više puta je i sam povređen. Kada je 1998. došlo do eksplozije metana u prvoj smeni rudnika Soko, Dragoljub je stizao u drugu smenu. Nismo mogli odmah da ih hvalimo, ali zadnjeg čoveka je izrađeno posle 40 dana, ba da veš. Na vrš 40 dana. Nismo mogli svi da ih nađu. To je bila velika eksplozija. Bilo je, kaže, i kritičnih situacija kada je on u pitanju. Ipak, sudbina je njega sačuvala. Mene jest. Sudbina je bila tako. Jednom sam samo bio na licu mesta, kad su 8 izgoreli ovdje u Aleksinačku. Kako sam sedao samo, a sa ove strane sam osjećao toplotu. Bio tuda trči bravar. Kaže, idite, pomažite, ljudi izgoreše, metan se polio. Uprko svim iskustvima obojica njegovih sinova, stariji Darko i mlađi Dalibor takođe su na kraju završili kao rudari. Nije to bio početni plan, ali nije bilo posla u struci za koju su se prvobitno školovali. Nekada su, suprotno rudarskim pravilima da u jamu zajedno ne idu ni dva brata, i on i njegova dva sina bili zajedno u smeni. Ali nisam se nadao nesreći. Nikad o tome nisam ni razmišljao. Ideš napred, šta ćeš? Šta te snađe? U nesreći je stradao njegov stariji sin Darko, 1. aprila 2022. godine. Kad ste vi čuli od koga? Postao od mlađeg sina, od Dalibora. On je otišao u prvu smenu. I kad je stigao tamo, ona zove telefonom. Žena se javila. Kaže, mama, dođite na rudnik, se desila katastrofa. U 6 sati nam javio. I mi smo ono došli komšijano, odvezo nas gore. Kad smo pošli prema banji, ono, hitne pomoći, sirene. Kad smo stigli tamo, dali boru. Šta je bilo, kaže, brat, god. Dragoljub je ceo radni vek proveo u rudniku na najtežim poslovima, bez pitanja ili prigovora. Bio je, kaže, uprko svemu, siguran posao, a među rudarima je vladala solidarnost. Sada postavlja pitanja. Da li je njegov sin morao da strada? Iako nije, ko je za to odgovoran? Poručuje da od traganja za tim pitanjima neće odustati. Da li je nesreća u rudniku Soko 2022. godine mogla da bude sprečena? Da li je i ko napravio propuste? Pitanja su na koja za sada nadležne institucije nisu odgovorile. Odgovornost je velika, ali odgovornih zvanično nema.